Ćao ljudi svima, dobro došli u novi video od Frendova nakon koliko, 4-5 dana nismo snimali? 5! Tako ljudi, a sve sad znate zašto nismo snimali 5 dana. Kao što vidite, po naslovu videa i po thumbnailu ljudi, po onoj maloj sličici, normalno znate to svi, zbog čega nismo snimali. Ljudi, hejter nam je postao tata ljudi moji, i to hejter je bio kod nas 5 dana ljudi moji, a nećemo otkrivati tko je bio taj hejter. Faktički, on je u jednu ruku bio fan Frendova, tako reći, i onda je postao hejter. A svi ga vrlo, vrlo dobro znate, ali nećemo ga otkrivati, jel može? Katastrofa! Znači, nećemo ništa otkrivati u detalje. Pogledajte video od početka pa do kraja tko je bio taj hejter. I pišite dole u komentarima da li ste stvarno mislili da može ta osoba postati hejter Frendovima. Ja mislim da je to nemoguće, ali eto, to prepuštamo na vam i da on to komentaru što može. Da. Znači, iznenadite se tko je hejter u videu. Uglavnom ljudi, nećemo vam više ništa spojleti, kao što kaže Larisa, vi ćete sve na videu, nećemo vam više ništa spojleti. Pogledajte video od početka pa do kraja. Obavezno. A znate li vidio što sam još skužio? Što? Da nam oni zadnje vrijeme neće da lajkuju videe. Mislim, hoće, lajkuju, popravili su se, ali opet nije to to. Znate li zašto? Znaš ti ništa zašto? Znadeš ti Larisa? Znadeš ti Aileen? Sigurno. Prije su bile kukavce, ali više to nisu, sad su postali najjači, znači moji ljudi, znači sad su postali ono da nema jači, znači ti ako si najjači i ako misliš da si najbolji i ako misliš da se ne bojiš ničega, ni Čuču Čarsa, ni Hagi Vagi, ni Serbian Dancing Lady, šta ima to još, ako se ne bojiš onega ukretog crva, znači ti si najjači, ako se ne bojiš ničega, ostavi like i prepaci na naš kanal, ako se ne bojiš ničega, sad nemoj ne slagati, ako ne budeš lajkao ti se bojiš, ali ako lajkaš, znači ti si najjači na ovome svijetu i najbolji i ne boji se ničega. Hoćemo dati 5 sekundi da postanu najbolji i najjačiji. Da se ne boje ničega, hoćemo, ha? Može, ajmo. 5, 4, 3, 2, 1, 0! E ti koji se lajkao na nuli, ti si najjači i ti se ne bojiš ničega, znači ne bojiš se ni Čuču Čarsa, ni Hagi Vagija, ni Serbian Dancing Lady, ni ukletog onog crva, ma ničeg se živog ne boji, ali ti koji se lajkao, a ti koji nisi, ti se očito bojiš svega i ti si kukavica, ali onaj tajni kukavca. Znači, ako ne želiš biti kukavac i želiš biti jak, moraš ostaviti lajk, prepasati naš kanal i uživiti u našem video od početka pa do kraja. To je to ljudi, čao! Ljudi, pokažite da smo najjači! Ciao! Ciao! Isu, zašto mi vam niste zvali ove naredne 5 dana da snimamo? Ja sve čekam da mi Ernest piše ili nazove da idemo snimati. Šta ja znam, draga Aileen, nije ni mene zvao 5 dana, jedan dan sam otišao gor kod njega i znaš šta mi je rekao? Šta? Samo uzao ovako, podigao glavu. Marš iz moje sobe. Baš se čudno Ernest ponašao. Ja nisam htjela izaći, ali se on digao i samo zalupio vratima meni pred nosom. Više ga nisam ni zvala, ni ništa. Ali sam rekao, hajde da se dignemo, bar nas tri da nešto snimimo i bez njega, šta će nam? Dok ne dođe malo sebi. Pa šta mu je, zašto? Ne znam, nije, baš prosi nekako, Aileen, baš ponaša čudno nekako, baš. Ljud, cure, on je inače glup, tako da ovo mene ništa nije čudno za njega. A ne bi on to napravio, on bi rekao, pa hajmo nešto ćemo smisliti, ajmo snimati. A on tako bi rekao. Da, mama, prije nam uvijek prvi se diko i govori nam, hajmo snimati nama. A mi nikada. Šta me briga šta će on obo ono, zadajmo i mi snimati, šta će nam daj on? Hoće, neće, ne mora, imamo nas tri. A mi ne znamo dobar smisliti. Kako mi ne moramo dobar smisliti? Pa Ernest zna puno da smisli neke riječi, a mi nemamo pojma ništa smisliti. Da, imalo bi 5 lajkova naš video. Aj, ako niste znali ja sa njim, isto smišljam vide. Pa znaš su tako nemogući da ti smišljaš? Jer znaš su tako jako dobre? Pa dobre su jer i mi smislimo. Znaš li šta ljudi piše me na TikTok? Gdje ste vi ovih dana? Zašto ne snimate? Kad će novi video? I na Instagramu. Gdje je Ernest? Šta Ernest radi? Sve zbog Ernesta. Više ne znam šta da im napišem. Zato sam zvala vas. Šta je novi video? Šta ja znam? Možda ga cura ostavila. Nema ni cure. A da, bože, imam dole. Pa imao je prije, a sad nema. A ko bi sa njim bio? Taj mi reci, ko bi? Ne bi niko, pa niko. Brzobrzne, vi meni ne vjerujete da mi 5 dana nismo izbacili video. I to nije bilo ni zbog mene, ni zbog tebe, nego zbog onoga konja Ernesta, koji nije
da snima sa nama video. I vi me sad vičete, ja nema ovako bez njega, ovo neće bez njega. Nema veze što samo on edituje vide. To nema nikakve veze. Na kraju krajima, hoćete mi vjerovati, nećete mi vjerovati, ne zanima me. Meni ima ko vjerovati, a to su naša djeca koja nas prate. Djeco, ostavite komentar da sam ja u pravu, jer mi ove dvije ne vjeruju. Da, 5 dana nismo izbacili video. Pa da, jes, meni ovo, on uvijek meni napiše na snapu, ja ali nije sjela da idemo snimati to. Tako i on meni isto, on uvijek dođe dole po mene da idemo snimati video i pita me jel smo završili zadaću i to sve. I onda, kako zovem, onda ja završim ono zadaću, snimimo video i onda ako smo snimili video, danas 5 dana nikako ne snimamo. Baš se nekako čudno ponaša. Pa da, i meni, vaj, da, kad idem iz škole, me pita jesi li jela, jesi li ovo da idemo snimati, od ja sad po Larisu, po Nisvetu i to. Cure, ne zanima me, gdje on, šta je, mi ćemo da snimimo ovaj video kako god da ispo. A i to je to. Kući, pa ne znamo mi editovati koje jerno. Pa da, isto i ne znamo šta ćemo smisliti da snimamo koji video. Da. Ako treba, ja ću ga editovati, ali ovaj video ću se danas snimiti. Ne, zanima, znam, Aileen. Nemoj me pravi budalom, znam snimati video i znat ću ga editovati. I to je to. Pa šta ćemo onda smisliti da snimemo video? Pa naćemo, nešto ćemo smisliti. Šta? Proći 5 dana nećemo smisliti. Danas će video da se izbaci van. Tako da znate. Hajmo, cure. Hajde, hajde, što su tako mrzovoljne? Hajde, hodajte. Danas se video snimti mora. Samo ti idi, gore idemo sjesti. Hajde, Orisa, ispred, ne idi za mene. Ne, da mi se više niko da pijem. Ne, da vam se, ali da Ernest ovdje vam bi se dalo. Šutite i hodajte. Šuti. Ajmo, izaberte koju ćemo klupicu malo da odmorim. Ome je vrućo. Neke vrućo. I sa Ernestom ste snimali kad je bilo još vruće. Ajme, šta je to po podu? A, danas je bilo kratko. Aj, da malo odmorimo, majko mila. Uf. Nisu. Evo ga Ernest! Ernest! Da je! Kako veru što mi pričate? Svaki dan nosi istu majicu. Nekad je ne skida. Ernest! Što radiš ti? Plačim od mene. Ernest, ne glupi, rekla, što radiš ti? Plačim od mene svi. Jesu ti normalan? 5 dana te tražimo! Mo marš ti, dolaz vamo! Čuješ ti me, ne budu ti ja dolazim tamo, Erneste! Erneste! A majku ti tvoj, sad ćeš vidjeti! Pa dolaz te vamo, šta ste vi? Vamo, Erneste! Gdje je on odšao? Ljudi moji, znači 5 dana tražimo Ernesta, da bi mi njega sad sreli ovdje, još smo tu stojali, pričali, a on bio cijelo vrijeme iza ovog kamena. Ne dirajte me. Ne ponašaj se tako, 5 dana te tražimo, to jest, zovemo. Što vam je, što vas briga gdje će biti? Pogoći ti ja kamenom, fino pričaj. Što vas briga gdje sam i gdje sam bio 5 dana? Erste, jesmo mi zajedno?
jednom snimanju. Ne zanimate me više, jednostavno ne zanimate me. Ni Larisa snimi je slobodno, ni ova tvoja čerka, ni Ajli naša roca. Ne, ja sam postao vaš hejter, ja vas više ne mogu gledati. Ne mogu vas misliti, hejter sam vaš postao. Ne mogu vas više, ja kad na vas samo pomislim, meni se povreća. Jeste li toga svjesni? Šta jesam ja? Jesi nama hejter, ono nam dao ono... Jesam, ja sam od tad već bio hejter. Kad sam tebi dao ukleti paket i kad sam njoj dao ukleti paket. Ne čemu mogu vas, pričaš ne ti? Mogu vas, ja sam puta... Znači, ja sam kad pomislim na vas, znači mentalno meni dođe da se ja, da se ispovreća. Ljudi moji, mislim, ja ne mogu vjerovati, majke ja mi ne mogu vjerovati, šta ja ovo čujem? Ni Larisu, ni tebe, ništa, ništa, ne zanima me više kanal, ni ništa znači. Ali hej, ja ću spasati nami, hej, ti nisam ti normalan čovjek! Ne mogu slušati, nemate pojma snimeti, ne znate ništa. Nema, sve sam ja uvijek morao, sam uvijek sam sjebio živce. Ne zanim, šta ste vas mi pobjegla vamo gore, jel, gore? O, dolazite, nisam ja ume, samo, dolazite, od samom stojite! Ne zanima me, ja se ne bojim, pusti! Evo, zašto, dok ne pusti? Ko nije pustio hitra, ali pogledaj ja im kakva je. Pogledaj Laris, gledaj kako su obučene. Obučene isto, ko kad dva govna ista posariš, pa nako... E, ohladi malo, ohladi! Ne zanim, ohladi, nema vređanja, ohladi! Nek imam! Što? Imaš li ti to bradu, ko trava? Ja sam hejter, ja sam vas ne bojim, vi meni idete na živce. Ljudi, znate šta, pišite dole u komentarima jel vi volite Larisu, Aylin i Nisu. Molim vas, evo napišite. Pa normalno da nas vole. Da vidim, jel, kako se zove, jel vi djeco volite vašu Aylin, vašu Larisu i vašu Nisu. Da vidimo jeste li njim toki pravi fanovi. I ti šta si ružan. I ti si isto ružan. Ajde skutu od mene. Neću, skuti. Marš od mene. Normalno da nas djeca, normalno da nas djeca vole, da nas ne vole, ne bi nas pratilo. Hajde dolazi vamo, nismo završili, šta sam... Čuješ ti mene? Okreni se vamo da rečem šta imam još reći. Ti si svoje izraba... Ha, ne! Ne, to ne radite ste. Kod si mala bebi, ti moramo govoriti mene. Znači vas plašam, rekao sam marš od mene, mrzim vas. Ne! Ni mi tebe ne volimo! Ni mi tebe ne volimo! Pa onda okrenite se i maknite se od mene! Ne! Ču! Dok ne rečem šta imam reći! Hoćete s ovim nisveta? Dede, kaže šta ima reći, gotovi! Ne zanima me! Uvome si koliko imi i ne bacaj flaša po... Tuda! Da! Okreni se da moja mama ti kaže šta ti je htjela reći! Sa vidite kako nije normalno! Ovi je Ernest, ovo je Ernest tebe! Ja ne znam šta da mi radimo sa njim Ernestom. Ono nikako nije Ernest. Pa znam i on je ovako biti nasmijan, pričao gluposti i to. A gledaj sad što vam je rekao. Uvijek nas je nasmijavao i baš je bio glup. Da, baš nekako pozitivno. Pa da, nekako je baš uvijek govorio neke smiješne riječi i to sve. I uvijek smo fino snimali video, on mene uvijek bio dizo. Ja volao znati samo što sa njemu desilo, stvarno bi volao znati. Ma da i ja baš. Baš mi je ovo, gledaj sam što nam je rekao. Da, baš. Kako da mi njega vratimo? Da, ali cijelo vrijeme nam govori sve ružno. Govori nama, meni, Ajlinu, da smo iste obučene ku govno. Baš mi je čudan, boga mi, i to jako. Uh-huh. Ne znam šta mu je, šta mu bi. Ne znam ni ja, boga mi šta da... Znači, ne znam. Kako da mu pomognemo da se vrati u staro? Pa kako ću mu pomoći? Ne znam šta mu se desilo da znam pa kako da mu pomognem. Pa da, kako ćemo vam će... Gdje sad opet nesto? Pa nema ja pojma i kako ćemo ga sad i vrati, hajme reći. A bio je kako? Gori! Sad je nesto. Ne znam, brate dragi. Šta gledate u mene tamo? Jel? Šta gledate, jer pitam vas? Šta mi imate gledati komentarstvo? Tamo, o tamo sjedim cijelo vrijeme. E tao ću sam tamo na onoj klupci sjedio i vi ste mi komentarstvali. Ja o tom moram doći ovdje kod vas da se mi moramo svađati. Faktički svađat ćemo se jer sam ja hejter vaš. Šta me gledaš ti? Zato, šta mi, šta ste komentarsala? Šta ste i komentarsala? Šta neće naređivati? Pa morali smo komentarsati to jer nisi normalan. Šta te briga kakav sam ja? Jesam ja normalan ili nisam normalan? Jer ste brat si mi, imam pravo komentirati šta ja volim. Ne zanimate šta sam. I da ni mi nisi brat, ne zanimate šta sam. Ne zanimam, imam pravo reći šta ja volim. Nisi normalan, ti nisi normalan. Nisam normalan, jel? Nisi.
što ti se žuta javljaš? Gdje ti kužut kljunec? Šta se, šta se ti smiješ? Šta se ti smiješ, jel? Hoćeš sladoled da jem ti kužut? Ne šuti, nemojte mi nervirati, sladoled, neću, šta će mi vaš sladoled od frendova? Neću, šta će mi to vaš od frendova, vi, da meni dajete vaš sladoled, ja jedem. Izvinjavam se, Ernest, ali koliko znam i ti su frendovi. Ja, vi se, ja sam hejter danas, šta vas briga, gdje sam ja, šta sam ja? Gle ove kako jede, kod da nikad život nijela sladoleda. De, jedi, de. Moraš li progovoriti koju, ne mereš koliko jedeš, jesi li kad jela sladoled u životu? Ne udaraj se, rekao sam ti. Pa de fino, starama priča, pa ćemo i mi fino pričati. Ne mogu sama fino pričati i neću i ne želim sama fino pričati. Ja sam hejter i ne zanim, šta si mislila reći, šta je? De reci brko, gledaj imaš brkove. Haj majko, draga, šta? Onda i nas ne zanima. Šta tebe ne zanima? Ernesta, mi smo tražili tu neko rješenje da te izvučemo iz toga tvog bolesnog uma, Erneste. Nisu, taj nemoj se praviti nikakva doktorca i ti gdje je taj sladoled, isto kod i ti nikad nisi jela sladoleda. Pa nek nisam, nek te ne boli briga što kako ja jedem. Kakvi ste, majko draga. A pogledaj sebe po komentarišu. Djeco, molim vas, jel vi stvarno volite Nisvetu, Aileen i Larisu? Molim vas, potvrdite mi to u komentarima ili ćete biti na moje strani. Eto, čisto me zanima. Ljudi, molim vas, napišite u komentarima da Ernesta ne volite, da je on najgori. Ko što i jesi, baš ti brzobrazan prema nama. Nisam brzobrazan, ja sam čak i dobar kakvi hejteri mogu biti. Šta baš? Baš. Larisa, otkad si ti počela jesti sladoled sa nosom? Eto, kako nemaš pojma u svom životu. Ti nemaš pojma matematiku. Koliko je dopo zva? Joj, eto viš koliko ste retardirane. Pa de, eto. Kure, nemojte se blamirati, kure. Koliko je 100 plus 100? 2 stola. Hajde sjedala, molim te. Ovaj put se moram nasmijeti. Rekim onda da sam ružna. Gdje je taj sladoled? Eto. Kako da ja sa vama snimam? Jo! Kako? Prvo mi reći da sam ružna. Kako da ja sa vama snimam? Jel? Kako? Gdje je taj sladoled? Oš je taj sladoled? Hoću. Onda jedi, liži. Eto ti, nećeš jesti. Šta ti glumiš? Jel? Niješ niti jesti. Nema za vas sladoleda. Što ti gledaš? Šta gledaš ti? Daj vam to. Šta me briga, nećete jest sladoled, niti, ne dam vam ja sam danas hejter, nema, sjedi dole. Eto ti normalan, Ernesto, šta radiš tu? Konju jedan. Hoćete li sladoleda? Majmune jedan, majmune. Alo, hoćete li sladoleda? Konju. Alo, hoćete li sladoleda? Ti imate pravo reći, ti neku kao. Hoćete li sladoleda, Larisa, evo ti sladoled, na. Ispod ti je, na, hoćete sladoled. Što ti pojedi? Hoćete ti nisu. Što ti pojedi? Sad. Što me gledate tako? Nisam ta, šuti, ja nisam bolestan. Osio mi sačuvaj, dem pomozi. Što ti hoćeš? Konj. A makni se od mene, Ernesta. Makni se od mene. Aj majko, draga. Preselam se vama, otkuće nama. Mašite, uživajte, eto sad lište. Ćao. Ljudi, šta im radi? Oj, cure moje droge, onaj Ernest je bolest nad bolestnima. On nije normalan u glavu. Majke mi mile, ja ne znam šta je njega udarlo unu njegovu tikvu, kad moram tako reći. Znači, tačno je glava za bola koliko se on dere na nas, šta nam je svašta izredo, naredo. Ljudi moji. Čak nam je bočno stavio. Ja, znači, duša me moja zabola, majke mi mile. Ljudi moji, bačio nam je sladoled i otišao je od nas i legao je na klupu. Sad ja ću ići polako tamo da vidimo da li je on zaspao. Cure, idite za mnom. Sad tiho, sad moramo biti tiho. Dao Bog da je zaspao. Jer ako bude zaspao, cure, Larisa će ići da ga provjeri. Ti će ići provjeriti da li je zaspao. E, ako bude zaspao, ja ću nešto naći da ga udarim u glavu. Tako da ga moram odnijeti u auto, nekako ćemo, je da je težak, jel nema veze, nas je tri, on je jedan, hajde, nema veze, nekako ćemo se snaći. Sad idemo da ga provjerim, čekaj. Ju, idu vam dole, okrenu taj glava, dole. Brzo. Ljudi moji, moram biti Enoka. Enoka, ljudi moji, da vam uvećam. Enoka. Gledaj ga, izgleda ko ona i što spava van tu obe jare. Hajde Larisa, polako tamo, klimni ga. Idi tu, da ne, ako je zaspao, on je pijan. On je normalan.
Dimni ga 2-3 puta, vidio je li zaspo. Ako je, se zovi nas. Hajde, brže! Možda je zaspo. Daj Bože. Hajde, hajde! Yes! Zaspo je! Zaspo je! Ljudi moji, ajli, izvadi mi jednu maramicu. Čekaj, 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 čekaj. Jel hrče? Ha? Smrdi ljudi. Ljudi moji, ja ću sada uzmem ovo. To nam je jedino i naletlo, pošto ja ne volim dirat ništa. Čekaj, gde? Požur, požur, razdvoj. Ljudi, uzet ćemo ovu pivu. I razbit ćemo mu od glavu. Udarit ćemo ga u glavu. Da padne u nesvijest. Tako da ga moramo lakše staviti u auto. Ajmo, cure. Idemo. Ovako. Cure, idi ispred mene. Evo ga, ljudi moji, vidjeli kakav je. Fuj. Znači, fuj, fuj, fuj. Odvratan, da ne mora biti odvratni. Stvarno sam ga volila. Znači, brat mi je, ali brate, danas mi je zgadio se za cijeli haman život. Gledajte, gledajte vi to. O, majko draga. Cure, jeste spremne? Jeste spremne? Oj, majko moj, njegovo poljubi mi je težak, bog te. Cure, mi ste se sve zapalile. Dobro, ljudi moji, evo, mi smo njega to doveli. Gledaj mu nogu. Bogati. Oj, ova jedna noga ko u krave, onaj but. Ču ja njem to ugureti. Evo ga, ljudi moji. Kakaj ruka? Ruka, ću mu još otkinti ruku. Vidi, ovo je naš bik. Vidim su bike, ko će. Vas dvi, Larisa iza, Ajlin, napred, ja za balan. Ljudi moji, javim vam se kad dođemo kući. Pošto Erasti ne može da vozi, moram ja. Tako da... Vidimo se kad uđemo kući, javimo vas. Ljudi moji, mi smo evo došli kući, kao što vidite, znači dok smo ga nosile, vidite vi kako mi izgledamo, to jest nije dvije, a tek ja, znači ne želim nikako pred kameru da idem, to je užas, znači težak je da Bog sačuva. Mi smo ga dovukle tu, stavile smo ga u garažu i stavile, zavezale ga za stolicu. Sad, to ćemo mi pokazati. I još uvijek je u nesvijesti. Sad cure, hajde cure! Sad ćete vidjeti ga, ljudi moji, aj majko mila. Znači, izgleda užasno, još uvijek je u nesvijesti. Kako smo ga udarile? Vidajte ga, ljudi moji. Da ja prvo podignem vrata da nas ne bi poklopila. Pa bi mogla i mi se njemu pridružiti. Vidajte ga, nismo ga htjela puno vezati jer ipak brat nam je dajđa, žao nam ga je, a sad ćemo da ga malo, Larisa, otvori vodu da ga malo polijem vodom, otvori to tamo. Ukreni, gdje tu? Tu, ovo malo, eto, hajde. Ova je, ljudi moji, voda ledani. Uj, kako prši. Šta radiš? Što me glava boli ovako? Zato što smo te udarili u glavu, Ernese, da dođeš malo sebi, jer stvarno si prešao svaku granicu. Što ste i mene ovo doveli? Došao si kući našoj, to jes u garažu od gazde. Što ste i mene zavijezali, šta je vami? Zato, Ernese, što želim da dođeš sebi, Ernese, ne želim da budeš tako odvraten i bezobrazan. Taj takozvani hejter što se ti nazivaš. Kako me glava boli, ko me udari od vas tri? Ja! Što si mi udarala, što si mi vezala, puste me! Hoću da dođeš! Ne gledaj me, Larisa! Hoću da dođeš sebi, slušaj me sad! Šta ću ti ja reći? Ti ne znam nikako da me slušaš! Gdje ti svoga jednu odveža, Elin? Ne! Gdje me odveža, Elin? Neće ti jednu ništa! Neću! Odveži me, glupo što djeđa! Neću! Džaba ti je, sve tri smo u tome, sve tri si povredio, Ernest, nemaš šta pričati! I to ćeš biti do sutra, nećeš jesti, nećeš piti dok ne dođeš sebi. Dan dana ćemo te držati ovdje dok ne dođeš sebi. Nikad ne idu od sebi, rađe ću biti ovdje 5 dana ako treba i 10, a neću nikad biti vaš prijatelj više, bit ću
hejter. Nećeš biti više hejter, Ereste, ovo, znači sad dok prenoćiš vidjet ćeš gdje grešiš i kako grešiš, Ereste, jako si brzobrazen. Da. Možete odavdje, možete odavdje. Izat ćemo kad mi hoćemo, ne kad nam ti Maš, kažeš. Odavdje. Nećemo! Ok, onda pričajte same sa sobom. Vidite da ljudi. Maš! Nećemo. Ti! Maš! Ti! Začepi! Kako ću vam spremiti još koji paket uklet? Kako ću vam spremiti još paketa ukleti? Mi smo tebe spremili, za cijeli život smo te spremili. Kako ću vam spremiti sa... Gorčete! Doviđenja! Biće vam muka! Idemo ću. Biće vam marš! Ćao! Marš od mene! Ti. Doviđenja! Ćao! Marš! Vidimo se sutra! Papa! Vidimo se za dva dana! Marš! Ćao! Marš! Ćao! Marš! Ćao! Marš! Ćao! Marš! Ćao! Marš! Eh, ljudi moji, mi smo ga tu pustali i zatvorili ga i nećemo ga puštati do sutra, sve dok ne dođe sebi. I ako sutra ne dođe sebi, mi ga još ćemo puštati. E, baš tako, još ćemo ga držati zatvorenog i zavezanog, bez vode i bez jela. Mm-hmm. Tako da, ljudi moji, komentarišite, napišite da li je Ernest baš hejter postao, jer ovo je užas nad užasom. On je bolesnik postao, ne hejter. Mi smo, već se svi omoni, svi smo, znači svi mokre. Tako da, ljudi moji, vidimo se u sljedećem videu, a do tad... Ciao! Ciao!